Evo, dragi naši prijatelji odbojke, dobrodošli u 35. podcast na mreži, prvi u 2023. godini. I evo, kao što sam i prošlog puta rekao kad smo bili u ovom sastavu, dakle, nemamo gostiju večeras, imamo samo jednog pridruženog domaćina, to je Mira Musulin i baš se radujem ovoj priči jer imamo dosta interesantnih stvari da prodiskutujemo, jako da čujemo njeno mišljenje. Mira se vratila iz Kine gde je osvojila treće mesto u kineskom šampionatu sa svojom ekipom Shenzhena. I evo, odmah je uletela u srpsku superligu, što se kaže. Tako da, pričat ćemo i o tome, pričat ćemo malo i o prošlogodišnjoj reprezentativnoj sezoni. Ali hajde, evo, pošto neću te posebno najavljivati, mislim da si ti već, pa sigurno, ja mislim, treći put kod nas u podcastu. Ajde da te pitam, kad si se vratila iz Kine i kako je to izgledalo? Jesi li direktno sa aerodroma otišla u Srem na trening svoje ekipe ili si imala malo odmora? Prvo da se zahvalim na najavi i da mi je drago što me doživljavate kao deo ekipe. Stvarno nismo se dugo čuli, ali ovako zvanično smo bili u kontaktu. Da, vratila sam se iz Kine. Letela sam prošle nedelje u subotu i u ponedeljak veče sam bila u Sremu. Prosto profesionalne obaveze su profesionalne obaveze. Još u hodu sam se aklimatizovala, nije lako, 7 sati razlike, dakle dan noć menjamo, ali dobro, na sve se naviknemo, nije strašno. Ajde, bilo je dosta, mi nismo snimali ovaj podcast jedno 20 dana, sigurno i dosta toga se izdešavalo. I u našem prvenstvu i u klubskim takmičenjima na međunarodnoj sceni, a evo dobili smo i novog selektora, pričat ćemo o svemu tome, ali hajde malo da prvo pričamo o toj Kini, ajde provedi nas malo kroz to svoje iskustvo, kroz tu kinesku avanturu. I evo, ja prošli put, samo da te podsjetim, nešto sam ja to kao izvuko, neki bio podatak kad smo pričali da si ti otprilike naš najtrofejniji ženski trener u srpskoj odbojci što se tiče domaćeg šampionata, jel tako? I sad mi deluje da ti probijaš eto te granice, sad osvajaš medalje i sa stranim klubovima i ja ne znam da li, ajde tu imamo Cecu Ilić u Voleru, ja ne znam da li tu još neko ima ko je od žena uspeo da se probije u međunarodnoj toj klubskoj odbojci, ali tako da nas svakako si ti tu na dobrom putu, ona ima i mnogo dužu karijeru, je li tako? Tako da čestitam ti zaista i na tom, što se kaže, lepom uspehu odmah u prvoj sezoni. I eto, ajde, opiši nam kako je to izgledalo. Hvala ti puno. Ne znam, verovatno jesam, ali u principu, ajde, nije nešto specijalno važno naglašavati, ali je dobro. Prošli put u podcastu smo pričali koliko je teško za ženu u ovom poslu, ali prosto neka upornost, tvrdoglavost, šta već može da završi dosta toga. Jedno vrlo lepo, zanimljivo iskustvo. Kina je zemlja koja pre svega je ogromna, ima ogroman broj sportista i imaju neki svoj sistem od koga ne odustaju ni milimetar. Znači oni su, ajde da kažem, veliki radnici i nema tu mnogo kod njih razmišljanja, mikrociklusi, makrociklusi, da li sad pred utakmicu treba raditi ovo ili ono, prosto nisu oni opterećeni uopšte tako nekim stvarima. Oni imaju svoj put, znači trening prepodnevni je 3 sata i radi se to i to, popodnevni isto je 3 sata, radi se to i to. Nemaju mnogo promjena u treningu, znači treninzi su im svi jako slični, znači od početne vežbe do završne vežbe, što je u principu za, ajde ne da kažem naše igrače, za sve igrače i za evropsko podneblje i za neku Ameriku i ne znam šta, sistem koji mi jako teško prihvatamo. Tako da je bila onako borba i naši igrači su u principu imali
veliki, veliki zadatak da pokušaju da se prilagode tom načinu rada. E sad, imali smo, ajde, sreću da smo dosta komunicirali sa stručnim štabom celim i da smo pokušali da malo nešto izmenimo u tom nekom sistemu rada u teretani, kako se to sad povezuje, taj način rada u teretani sa načinom u sali. Malo nešto smo uspeli da promenimo, ne previše, zato što su oni prilično zatvoreni za te neke inovacije, ali smo eto delimično uspeli da utičemo na njih, jer je cela ekipa, znači prva postava sačinjena od maltene evropskih igrača, nije bilo kineskinja, sem kapitena koja je sa koleđa iz Amerike, dakle ona je davno izašla iz ovog sistema i vrlo je zaista vrlo teško da se uključe evropski igrači u taj sistem. Međutim, eto, malo po malo, koliko su oni nezgodni bili za nas zbog načina igre, te brze igre, tih ukrštanja, ne zna se ko gde ide, ko odakle napada, toliko smo mi bili njima nezgodni zbog tih nekih malo viših lopti, visokih napada, drugačijeg sistema funkcionisanja, tako da sve u svemu onako vrlo zanimljivo iskustvo. Ajde, evo, Rile i Aglija, šta vas interesuje još po ovom pitanju, da zaokružimo prvo tu celinu kinesku, pa da idemo dalje, da. Svašta me interesuje iz Kine, ali sad stvarno, po pitanju treninga, Miro, je li bilo teže njih ubediti da ne mora baš svaki trening biti 3 sata, ili ste se prilagođavali nekako pa ti nešto razvučeš? Znam, verovatno bi postojao ili se možda nekad stvorio neki pritisak ljudi koji bi to gledali ovako sa strane pa malo komentarisali. Kako si se tu borila sa vetrenjačama, što kažeš? Pa dobro, kažem, bilo je dosta borbe, to dosta je bilo priče i bilo je donekle razumevanja sa njihove strane, jer su shvatali da su evropski igrači i da prosto ne mogu da funkcionišu na isti način, da se oni takvim nekim načinom rada iscrpljuju, da ne mogu baš da drže fokus 3 sata na iste stvari. Tako da onako bilo je zaista, zaista teško. Uspeli smo u nekim trenucima, uspemo malo da utičemo na njih, pa imamo eventualno neko prepodne slobodno, pošto oni od ponedeljka do nedelje rade, nemaju oni to gubljenje vremena spavajući, odmarajući, šetajući, oni to ne prihvataju kao način rada. Tako da uspeli smo u nekim delovima i u nekim segmentima da utičemo, a onda posle određenog vremena oni su vraćali na svoje i onda ponovo krećemo istu priču. Tako da zaista našim igračima, moram da kažem svaka čast, nije to bilo jednostavno ni fizički, a nije bilo jednostavno ni mentalno. Da pomenem da je i Siniša Mladenović isto bio zajedno sa nama, on je vodio brigu o njihovom oporavku i ja mislim da on najbolje zna koliko je njim u stvari bilo teško, jer je imao baš dosta posla. Ne u smislu povreda, jer smo uspeli da ih sačuvamo tako što smo od samog početka nametnuli neki rad kroz teretanu, onako kako su one navikle da rade ovde, tako da su eto uspele da se negde sačuvaju i da izdrže sve to, ali definitivno su svakodnevno bile na masažama, na opuštanjima, jer je zaista, zaista prenaporno. Znači, potpuno isti ritam od ponedeljka do nedelje i tu nema mnogo menjanja. Dakle, jedan period jesmo, pa onda se vratilo na staro, pa smo onda opet insistirali da to bude malo drugačije, da se smanji vreme treniranja na 2,5 sata, ali kažem, imali smo donekle razumevanje, naročito od gazde kluba, od predsednika kluba, tako da je dosta bilo priče i sastanaka. Znači, pored treninga bilo je dosta i sastanaka, ali sve u svemu onako lepo iskustvo. Koliko je bilo tebi teško da budeš trener ne samo prve postave, mislim, jer ti imaš 6 evropljanki u postavi i kineskinju, tamo imaš druge strane mreže 6 kineskinja ili već koliko ih je bilo, koliko ti je bilo teško na početku da se malo posvetiš i onoj drugoj strani mreže, jer vidim sad malo u rosteru 4 devojke mlađe od koliko, 18-19 godina,
To su sve verovatno ogromni potencijali, vidim visina preko 1,90 m svaka. Verujem da su oni sigurno želeli da ti malo više vodiš računa i o kineskim igračima. Pa da, u principu kad smo išli to je bilo onako dosta priče da se obrati pažnja na sve i na rad u teretani i na ovom i onom. I onda kad smo došli tamo i kad smo upali u taj njihov sistem, nije tu bilo nešto mnogo prostora. I da se razumemo odmah, ja tamo nisam otišla kao prvi trener, ja sam otišla kao jedan od trenera koji će naravno da vodi računa o tim evropskim i o našim igračima, o njihovom radu, o funkcionisanju, govorno područje, ajde malo smo se sporazumevali, smo se naravno na engleskom. Glavni trener je poznavao engleski donekle, znači tu smo uspeli malo nešto da se sporazumevamo, ali smo svakako na svakom treningu imali prevodioci, imali smo dva prevodioca sa nama koji su nam pomagali, ali u tom nekom treningu kad trebate odmah nešto da kažete, da date informaciju, tu je bilo i smeha i razumevanje i nerazumevanja, jer kineskinje ne znaju engleski. I onda sporazumeti se i dati neku informaciju, bukvalno morate da pokažete i da gestikulirate i da pravite pantomime da bi se razumeli, ali vremenom onako dosta je bilo lakše, jer već smo ulazili u taj neki ritam, šta se od njih traži, zašto se traži, kako se traži, ali ja sam u principu bila više okrenuta ovim našim, jer mi je stalo da zaista izdrže i naprave iza sebe jednu lepu sezonu, što su zaista i uradile i stvarno mogu da kažem da su izdržale prilično onako dobar ritam i treninga, a i takmičenja, kao što sam rekla, to su turniri gde imate 6 utakmica za redom, 6 jakih ekipa, tako da nije bilo lako. Ništa, evo poslednje pitanje, mislim svaka čast na kraju i na rezultatu, treće mesto, ono, bronzana medalja je velika stvar. Znam koliko se u nekim drugim ligama poštuje i ceni to treće mesto i bronzana medalja. Ništa, reci nam malo o tim igrama Ane Jakšić, Male Milojević, kako beše, Sare Klisure, ona mi je posebno zanimljiva. Nju nismo dugo videli negde, što kažu, na našoj sceni, stalno je tu negde u komšiluku, Mađarska, ne znam, sad je u Rumuniji. Tako da ona me zanima i dobro, Dajane Bošković, koja, eto, šta smo rekli, nastavlja karijeru Albi iz Blaž. Jeste. Prilično puni entuzijazma su ušli svi u tu novu sezonu, u novu sredinu. Zaista su dale sve od sebe. Bilo je zaista teško, rekla sam, da se shvati taj njihov sistem rada, način rada, ali zaista su onako udarnički to sve odradile, psihološki su izdržale baš onako kako treba. Bilo je to pokušaja da se nametne taj neki sistem ubrzavanja igre, dosta ukrštanja, što nije svojstveno našim igračima i da su se onako malo teže snalazile, ali su bile i one uporne da dokažu da one i van tog ukrštanja i pokušaja promene sistema, da one imaju kvalitet, da iskoriste ono što najbolje znaju, da pucaju te malo više lopte, da koriste blok, da pucaju te neke dubinske lopte, da, znači, bukvalno ono što najbolje znaju, da im pokažu da to funkcioniše. I zaista su dale sve od sebe i pokazale da koliko su igraju. Ispao mi neki klikerčit. Ajde, nastavi, Miro. Kažem, koliko su one bile nezgodne za nas, toliko smo i mi bili nezgodni za njih. I upravo i o tome isto bila komunikacija sa trenerima, da ne pokušavaju previše da nas izvuku iz naše igre, jer ne može, mnogo je kratko vreme da se prilagodimo njihovom načinu igranja i da mislimo da mogu mnogo više da izvuku iz naših igrača, tako da što im ne menjaju previše taj neki sistemski deo, ono što one najbolje rade, da nastave da rade.
što je na kraju i bilo, zaista. Sve su odigrale na jednom vrlo lepom nivou od početka do kraja. Rekla sam da je bilo izuzetno teško jer je u tom kratkom periodu i za taj način treniranja nemoguće održavati formu na nekom, u nekom dužem vremenskom periodu, tako da su u principu, mislim da, da je ta završnica, taj završni turnir gde je bilo za plasman sve, mislim da su više se fokusirali na mentalno, na pristup i ono da im fali taj jedan korak da naprave veliki uspeh koji je naravno svima nama značajan, bez obzira da ne zaboravimo da je Tianjin u poslednjih ne znam koliko godina osvajač njihovog prvenstva, gde ne može niko da im... Ja mislim da su oni set jedan izgubili ove sezone i da baš od Pekinga recimo, ali to je ekipa koja je sastavljena od njihovih reprezentativki plus Vargas i one su zaista toliko dominantne da, da ne može niko da im parira. Sa ostalim ekipama smo mogli da igramo bara-bara, ali kažem, istrošili smo se prilično jer nismo navikli na taj sistem rada, ali smo uspeli mentalno da izdržimo, da prosto tada kad je bilo najvažnije damo sve od sebe. Mi smo te poslednje utakmice maltene sve igrali u 5 setova, što je opet previše iscrpljujuće jer se igra dan za danom. Znači igra se u 2 dobijene utakmice i mi igramo sve to 3 utakmice u 5 setova. Jedno izgubimo, 2 dobijemo i tako. Znači jedan zaista lep uspeh. Na kraju je bilo da taj poslednji turnir sam ja bila prvi trener, zato što svi iz stručnog štaba imali koronu. Tako da, eto, imala sam negde i sreće da tu završnicu, kad je ono bilo zaista važno, da eto, nađem se u ulozi prvog trenera. Pa neće grem u kopriva, ajde Rilu. Evo, izgleda da je naš sistem taj u stvari bio sasvim dobar, jel da, treće mesto nije... je apsolutno mala stvar, u stvari velika je stvar kad se zna s kakvim ekipama se igra. E sad to me zanima, ajde taj TNG negde već znamo, jel da, unazad godinama i sa nekih drugih takmičenja i tako dalje. Kako izgleda zapravo igrati protiv te praktično reprezentacije Kine, mislim, uz Vargas, jeli? I kakav je sastav nekih tih ostalih ekipa koji su bile u vrhu? Pa, definitivno ekipa Tianjina se ono izdvaja od ostalih po kvalitetu i to su sve izuzetno visoki, snažni igrači koji ono u svim tehničkim elementima su zaista na vrhunskom nivou. Pa onda idu svi ostali. Ostale ekipe imaju naravno visokih igrača, ali nisu svi toliko visoki. Imamo recimo u tih, ajde da kažem, prve 4 ekipe, Tianjin je definitivno ono reprezentativna selekcija, to su svi visoki igrači sa onako prilično prilično izdriblovani u svim tehničkim elementima, stvarno znači na jako jako visokom nivou. Ostale ekipe imaju nešto malo niže igrače. Pojedince imaju visoke, ali ostale recimo imaju do, ne znam, 185, ali su izuzetno brzi, skočni, imaju tešku ruku. Znači ja nisam videla igrače koji su toliko sposobni da udaraju jako dijagonalu, naročito kratku dijagonalu. Znači to je neverovatno. Nekada ne može da se zatvori blokom koliko mogu brzo da prosto iseku loptu po toj kratkoj dijagonali. Onako dosta igraju sve ostale ekipe, sem Tianjina, igraju dosta tih nekih utakmica, duplih penala, nešto, ne znam, Koreja kraću loptu kroz sredinu prolazi igrač zone 2, znači dosta ukrštanja, stvarno onako dosta brza igra. Ali recimo ono što sam primetila da te neke ekipe od, ne znam, ajde da kažemo, trećeg do osmog mesta imaju problem sa prijemom servisa. Oni zaista kad imaju prijem servisa, pa stvarno to je sve na jedan blok, jer nemoguće je ispratiti te brze kombinacije, ali u principu
negde gde su najtanji ono, od trećeg pa tamo do osmog mesta, to je primački taj deo. Imaju super, ali sa prijemom imaju malo problema. Kako su oni vas doživljavali? Ajde, to je, ja ne znam da li se predešavao da je bukvalno, da kažem, cijela postava da nije kineska, tako da kažem. Mislim, su oni radili neke prilagođavanja, mislim, na vašu igru posebno. Pa, pokušavali su, naravno, oni su pratili naše sisteme igre i mi smo isto bili u principu dosta visoka ekipa za njih i oni su gledali, recimo, da kroz taj njihov sistem i naš sistem, dosta nekih kuvanih lopti, dosta nekih lopti odbijenih od blokauta, jer oni igraju svi fantastičnu odbranu, jako su brzi i spretni, ne može lopta da padne tako lako, dok kod evropskih igrača to nije tako. Mi se uzdamo u dobar blok i ono što prođe pored bloka da se stigne. Ali dosta su pokušavali da nas remete sa tim nekim plasiranim, kuvanim loptama, visokim loptama po prstima onako jako od bloka, ali smo nekako uspevali uvek da izađemo iz svega toga tako što smo bili ekipa koja smo stvarno jako dobro servirali. Mi smo njih dosta poremetili našim servisom i to je uglavnom, nismo imali smash servis, imali smo uglavnom float servis, ali zaista smo imali jako dobar servis, tako da kad ih pomerimo od mreže, onda je naša ekipa bila zaista u prednosti. Sad, jedno pitanje, ja znam da je to je vladalo mišljenje ovde godinama, da, ajde tako da kažem, da naši igrači neće nešto spektakularno napraviti tamo, apropo svoje forme i svoje igre, prosto, uglavnom je bilo da jedan čovjek sam ide i tako dalje, odnosno zbog broja stranaca, pa je mnogo naših trenera bilo protiv toga da se ide i u Japan, i u Koreju, i Kinu i tako dalje. Ajde za ove naše devojke, zanima je tvoje mišljenje, eto, bila si sa njima. Da li si vidjela neki pomak ili eventualno neki napredak zbog tog drugačijeg sistema i treninga, i igre i svega ostalo? Pa ne mogu da kažem da sam sad vidjela neki, možda zbog tog načina takmičenja gde nije bilo mnogo vremena. Znači, ti imaš mjesec dana da se kao nešto pripremiš, za tih mjesec dana nema tu mnogo pomeranja i počinju turniri. Kad su turniri, ti nemaš vremena da sada nešto treniraš, da se uigravaš, nego bukvalno kroz utakmice to ti je što ti je. Znači, možda su, eto, na drugačiji način moraš da se fokusiraš na blok, da reaguješ nekako u bloku i ne znam, možda da napadaš malo drugačije, jer one imaju dobre srednjake, visoke srednjake, ali krajnji im nisu nešto sada specijalno visoki, pa da probaš da koristiš, da više ideš na neki blok out i ne znam šta, ali nema mnogo napretka. Ja sam čak mislila da će i, pošto se toliko trenira, recimo prvih sat i po treninga je samo odbrana, mislila sam da i to može da doprinese da one bolje reaguju, da fokusiraju, ali u principu ništa sad one spektakularno nisu poboljšale. Jedino se navikavaš na taj neki trening gde znaš, ono, ajde sad staneš i imaš šest lopti koje treba da odbraniš i to braniš i to uđe u neku rutinu. Možda ti pomogne tamo, ali nije sad nešto, nema tu dovoljno vremena da sad ti promeniš nešto u tehnici, u načinu kretanja. Ne, zaista. Ono, koristiš ono što znaš i gledaš da prihvatiš nešto što misliš da može da ti pomogne, ovo što misliš da ti pomogne, samo imaš glavom i pokušaš da radiš svoje. Ja samo za kraj, kratko, nadam se, mislim, nismo se, jel da, konsultovali pre početka snimanja, ali zanima me da li si imala tamo vremena, bar u tom smislu da se upoznaš sa njihovim nekim načinom rada, zanima me pre svega zbog mlađih kategorija. Kapiram da imaju neku masovnost, ono, bolesnu, okej, negde možda očekivano, ali kako taj sistem funkcioniše s obzirom kolika je zemlja i tako dalje. Nisam imala priliku da se upoznam sa radom sa mlađim kategorijama, jer mi
kad smo došli tamo u Shenzhenu nema mnogo tih nekih odbojkaških klubova. U principu u svakom mestu ima taj jedan kao odbojkaški klub. Bila sam u nekoj školi u Shenzhenu gde je bila ta neka promocija kao odbojke i ima trenera koji rade sa tom decom koji su na tim njihovim koleđima i tim srednjim školama i iz toga crpe, ali recimo da dosta sam se raspitivala o njihovom načinu rada, kuda, kako je ekipa i sve je isto. Znači, apsolutno je sve isto, oni imaju identičan način rada. Čak sam raspitivala se, prosto mi nije bilo moguće, zar je Lan Ping isto tako radila i onda su mi rekli ne, ona je malo drugačije radila jer je naravno bila i u Americi i dosta toga je videla. Ja sam imala prilike da je pratim još odavno dok je bila u Italiji. Znam da nije ovo što sam videla sada ovde, nije ono što sam videla kod Lan Ping dok je radila u Italiji, ali ponavljam, oni su jako zatvoreni što se tiče toga. I nema mnogo odstupanja od nekog ustaljenog načina rada, ne postoji. Tako da to malo što je ona, dok je naravno kineska reprezentacija osvojila to što se osvojila pod palicom Lan Ping, ona je tu menjala, dovodila je čak i kondicione trenere, čini mi se, iz Kanade i to. Međutim, posle toga oni su sve vratili na staro. Nema mnogo pomeranja. Tu se osjećaju sigurno, oni veruju u to i zaista kad u nešto veruju da je to dobro i da to donosi rezultat, ne menjaju apsolutno ništa. Drže se toga svi. Ajde mi reći, samo mene zanima, dajde sad stavimo celu priču u perspektivu jednog takmičenja kao celine. Kako je, ajde nas upozna, ajde, pošto verovatno dosta i naših gledalaca i ne zna kako to funkcioniše tamo. Dakle, sezona traje realno pola sezone, do nove godine tu se sve rešava i to se tako radi od korone, znači prethodnih nekoliko godina. Reci mi kako izgledaju, ajde, spomenula si te turnire, ali kako izgledaju ti turniri, gde se održavaju, da li u svakom gradu, da li je organizovano po regionima zbog bliže putovanja ili se ide preko cele Kine? I ono što me posebno zanima, kakvi su uslovi? U smislu od smeštaja hotela pa do hala u kakvim se igra, da li je svuda Taraflex, da li je izbrendirano, kakva je promocija, da li ima mnogo gledalaca, da li se prenosi na televiziji. Dakle, da zaokružimo na taj način. Temi je ove godine, recimo, pretpostavljam da je tako bilo i prošle godine. Prošle godine su u stvari u samo jedno mesto bio je taj bubble sistem i u jedno mesto je bilo sve, cela liga bez ikakvog pomeranja. Ove sezone oni su pokušali malo da naprave opušteniju varijantu za njih, pošto i dalje kod njih je sve zavisi od korone, dakle svakodnevno testiranje, punktovi su u gradu, znači kao na aerodromu ona prolazite one kapije, kodovi se upisuju, dobijate pruveticu, skinete masku, otvorite usta, testiraju vas i to je svaki dan. Znači oni zaista žive svaki dan testiranja, svaki dan kodovi, svaki dan maske, gde god da ulazite. Ove godine su pokušali malo da u nekoliko gradova naprave te turnire i tu je isto na početku bilo problema. Mi smo trebali da odigramo taj prvi neki turnir koji je bio 6 utakmica za redom, čini mi se 10. novembra. Tako nešto, da, 10. novembra, ali su nam javili da zbog korone je odložen za 10 dana i onda smo otišli direktno na drugi turnir. Tako da to stacionirani, to je isto, kad se ode na turnir, to je isto bubble sistem. Znači direktno, nema svraćanja prodavnice, ne znam ni ja šta, nego direktno
idete sad zavisnosti gde je, uglavnom se svuda ide ili brzim vozovima ili avionom, idete u taj grad, stacionirani ste kao u nekom kompleksu hotelčića zajedno sa nekim parkom, ne znam, ima svašta da se vidi, znači ograđeni prostor, tu ste stacionirani, to ono, spavate, jedete, ako ima teretane u sklopu hotela, ima, ako nema, ajde da kukamo i molimo da li ima u halama. Autobusom se ide do hale, trenira se, svaka ekipa ima po sat i dva, zavisi da li počinje turnir odmah ili ne, i vraćamo se u hotel. Znači, nema šetnje, nema izlazaka, ne, prosto stacionirani smo na tom jednom mestu i to je to, što je, opet kažem, prilično teško da se izdraži. Sve što hoćete da naručite, to je online. Znači, online aplikacija, naručite, sve to dolazi, da li ćete nekom ono, mleko, kafu, voće, povrće, ako treba, to je sve online. Sve što nam je trebalo, završavali smo online. Uslovi takmičenja kako gde. U nekim halama zaista fantastični uslovi, to su kompleksi od ono, ne znam, nekoliko trenažnih hala i jedne glavne hale gde je sve pod tarafleksom, gde je u holu jednom koji iz tog hola se ulazi u trenažne i u glavnu dvoranu, ogromna teretana sa svim spravama koje vam trebaju za ozbiljan rad, dok u nekim drugim halama, u drugim gradovima gde smo igrali, gde su bili naravno pendirano, sve je ono, taj glavni teren, sve je napravljeno kako treba, ali su bili malo loši uslovi, ne znam, od problema sa grejanjem, da li su imali probleme zbog COVID-a, da nisu sve dvorane radile, da su ih tek osposobili, to zaista ne znam, nisam ulazila u to, ali onako nisu uslovi bili na nekom nivou, dok su uslovi smeštaja su svuda bili stvarno perfektni. I tu moram da napomenem da smo se ono i za hranu smo imali ne problema, ali zaista bilo je svega, ali svega što je teško nama zakonzumirati. Ti neki ukusi, ta hrana koju oni prave, nekako ne možemo da je jedemo, i onda smo uglavnom bili na pirinču, leblebijama, kukuruzu, crnom pasulju, salatama, voću. Naravno ima i mesa, ali oni to nekako specijalno spremaju, to sve nešto na njihove te načine. Da kažem da kineska hrana ovde u Srbiji nema veze sa kineskom hranom u Kini. A reci mi, jel imaš osjećaj da je odbojka praćena tamo i koliko? Jedno je praćena. Mi nismo imali na prvom turniru, to je tom drugom koji smo igrali kao prvi, bila je zaista onako prilično popunjena hala i mi smo se iznenadili, ono, s obzirom da je ono, oni su svi o koroni pričaju, da je toliko bila puna hala, čak i neka vojska je dolazila pa je bilo i navijanje i svega. Ali posle nije bilo. Posle su opet imali neke vesti o koroni, o porastu broja zaraženih, i onda su opet ukinuli da nema gledalaca. Ali dosta toga, sve je prenošeno na YouTube-u. Znači, sve utakmice su bile na YouTube-u i utakmice, naročito taj završni turnir, sve je bilo na CCTV-u. To je njihova nacionalna televizija, CCTV čini mi se 5. I sve su prenosili zaista, tako da onako dosta su polagali na taj deo medijske prezentacije. Znači, sve što je bilo za prenošenje, TV prenosi, to sve su prenosili. Maltene svaki turnir je bio pod kamerama, neke utakmice su išle direktno na CCTV, neke su išle direktno preko YouTube-a na nekim linkovima, nebitno, ali kažem, prvi turnir je bio sa dosta gledalaca i posle su počeli da smanjuju. Zaista, mi taj završni turnir kad smo imali,
Mislim da su oni tada rešili da smanje, da ukinu te neke mere i onda kad su počeli svi da se mešaju, porastao je broj zaraženih. Ne znam kako smo uspeli i mi u tom kompleksu da zaradimo koronu, to jest moram da primetim da uglavnom problem sa koronom su imali Kinezi. Evropski igrači, mi smo svi da kucnemo drvo, peltovani, tako da nismo imali probleme. Kažem, ceo stručni štab je završio u bolnici sa koronom, nisu to sad neki strašni oblici korone, visoka temperatura, kašalj i to je to, ali su svi morali da budu udaljeni. Nisu mogli da budu u tom kompleksu gde smo mi, tako da završni turnir smo u principu igrali sa 8 igračica i onda na kraju kad su počeli da nam vraćaju sve ostale, samo su bile prisutne, nisu mogle ništa jer su bile iscrpljene od temperature, tako da smo imali samo brojnost, ali 8 igračica je najveći teret podnelo, tako da onako, kažem, i zbog toga isto jako veliki uspeh. I ajde, ja imam još jedno samo pitanje vezano za Kinu. Ja imam još jedno pitanje. Prvo se izvinjavam zbog ovih čudnih zvukova iz moje sobe, ali dobro, to ide sve. Znaš, podcast idu i ovakve stvari, što je normalno. Miro, mnogo se naravno evropskih igračica vratilo u raznorazne klubove, ali je za mene prava revolucija da se Yao Di, inače prvi dizač kineske reprezentacije, da kažem, pojavila u Italiji, u Skandiciju, zvala je Zhu Ting sigurno da pomogne ekipi i zanima me tvoje mišljenje zašto više kineskih igračica ne dolaze u Evropu, je li njima baš toliko teško da se priviknu na život u Evropi po tebi ili je možda problem neke druge prirode, možda se njima ne igra kad završe ovu svoju sezonu i posle svih tih silnih treninga i da ne kažemo maltretiranja, verovatno jedva čekaju da završe, jer priznaćeš za dosta igračica bi bilo mesta u najboljim evropskim klubovima. A evo, izvini, samo to je manje više bilo i moje pitanje u nastavku, pa evo možeš samo i da kažeš. Šta se znamo, sve evropske igračice strane koje odu tamo, drugi deo sezone odu u neki klub u Evropu i tako. Šta se dešava sa kineskim igračicama? Pa sad, da, ono, možda ću pričati na pamet, ali ono što mislim da sam čula i određene komentare, nisam se puno sad baš raspitivala i ulazila u detalje, jer su oni prilično zatvoreni i to ne može tek tako da dođe informacija, ali tamo igrači ne mogu da prelaze recimo iz kineskog kluba u drugi kineski klub. Postoji mogućnost jedino ako te tvoj matični klub pusti da negde odeš i to ne da si njegov, nego pozajmica neka. Mi smo imali te kineskinje koje su bile kod nas u ekipi, su iz Tianjina, ali to su, ne znam, ono, od 40. pa nadalje igrača. Znači, kineski igrači, mislim da su tamo u klubovima sad, znači, ne mogu da garantujem 100%, ali ono kako sam ja shvatila, oni su vlasništvo kluba. I oni iz kluba, ne mogu da raskinu ugovor sa klubom, pa kao sad idem negde drugde. Ne, oni su doživotno u vlasništvu tog kluba. Kineske reprezentativke i svi ostali igrači, naravno, mogu da idu u inostranstvo. Ali ja mislim da tu federacija se dosta pita i dosta ima tih nekih propratnih materijala, šta koliko košta, ko šta, znači ono, papirologija, kao sertifikati, ovo ono. Znači, kod njih je sve procedura. I izuzetna procedura. Kao što sam rekla za COVID, znači mora da se pokaže ovo. Ovo je drugačije. Jer drugačije ne može, tako je i procedura za sve ostalo. Naravno da oni imaju mesta u mnogim evropskim ekipama i da ono, kad je jedan igrač negde u nekoj ekipi, on mora da se prilagođava. Kad je ovo kao što je bilo u Kini sa našim igračima, onda oni malo moraju da se prilagode našim igračima jer je brojnost veća.
ali definitivno mislim da, ima dosta prostora. E sad, druga stvar, ono kako sam ja razumela, nemaju oni baš ono sad završimo prvenstvo i sad kao nismo na odmoru. Ne. Oni preko cele godine nešto rade. Oni imaju, ono, mi za novu godinu imamo 5 dana slobodno, oni ja mislim da u toku sezone ako imaju 5 slobodnih dana da je to prilično, prilično dobro. Ja sam, čak sam se raspitivala, mislim, nemoguće imate veliki broj igrača, igračica Kine, Kina je ogromna zemlja. Šta rade ti igrači koji nisu na vrhunskom nivou? Gde su oni, šta? Oni svi treniraju, niko to ne napušta. Znači, neki mrze da treniraju, neki su tu zato što, eto, ne znam koji razlozi. Znači, definitivno nema mesta za sve. Ali oni imaju neke benefite od društva. Da li u vidu posle nekog zapošljavanja, ne znam, ovde. Imaju neke mehanizme kako oni rešavaju posle karijera, ovih ili onih, kako rešavaju te neke statuse za igrače. Da, pa dobro, to je u osnovi dalje komunistički sistem. Tako je. Jesmo beše imali mi neke dve kineske, gde beše u Spartaku, gde su igrali? Čekovcu. U Lajkovcu. Tako bilo? Pa da, u Lajkovcu, ja sam bila u Lajkovcu tada. Pa da, pa to me isto zanima, mislim, ja verujem da bi mogle dobre igračice da se dovedu i ne verujem da bi to bilo za neke ekstra milione, što da ne bi. Sigurno ono kao što sam rekao, da zavisi od njihovog, znači od njihovog kvaliteta. Sigurno reprezentativni igrači mnogo više koštaju i mnogo veće procedure i ne znam ja šta, nego za neki igrači koji nisu reprezentativnog kalibra. Ali kažem, znači, dobar deo tih igrača od, ne znam, do osmog mesta mogao bi da igra u nekim ligama evropskim. Dobro. Jesmo Kinu obradili, ja mislim da smo super Kinu... Super priča, meni ne treba ništa više, ja sam uživo priča. Da li da uzmem štapiće da sad napravimo neki kurs ili... Jesi naučila da jedeš sa štapićem? Malo nešto, ali ono, viljuška i boc. A kineski jezik je si nešto prepoznavala? Da, samo... Čajo i cai lai. Cai lai je ponovo, opet. To mi najbolje ide, cai lai. Sve što treba za trening. To je sve što mi treba, da. Tako da tu uradi cai lai. I onda dođe smo u Srbiju. Tako je. Znači, pratila si, evo, to ponavljamo gotovo u svakom podcastu, od ove sezone imamo sve mečeve na digitalnoj platformi i ti si to, pretpostavljam, iskoristila ovako do maksimuma. Yes. Kako ti to sada delo? Evo, vodila si ekipu sada već u ovom prvom meču drugog dela sezone. Kalendarski govoreći, ajde, kako ti izgleda to naše prvenstvo? U odnosu na prošlu godinu i, ajde, ali ima nekih iznenađenja, pozitivnih, negativnih? Pratila sam bukvalno sve što sam mogla. Možda sam par utakmica propustila, jer me san prevario. Pošto je u početku bilo 6 sati razlike, a onda kad se pomerilo vreme, onda je bilo 7 sati razlike, tako da sve utakmice koje su se igrale u 7 sati, to je bilo 2 ujutru u Kini. Ali sam ja pošto poto htela da gledam uživo na platformi, nisam htela da gledam odložene snimke, jer mi nije gušt. Dosta sam toga ispratila i dosta ima zaista i onako iznenađujućih rezultata. Mislim da je prvenstvo ujednačeno, naročito taj neki gornji, tačno pola-pola, ajde da kažemo. Dobro, vidim da Novi Sad zaista ima problema, da je promenio, i Vesko je otišao i Kubanke su otišle, da li je sad, nisam stigla da uđem u te vode, mada možemo svi da pretpostavimo, ne treba sad tu mnogo čačkati šta se tu desilo. Dakle, budžeti su takvi kakvi jesu, igrača nema mnogo, klubova je sada u Superligi mnogo,
ne može da se, prosto nemamo još uvijek toliki kvalitet da možemo da rasporedimo po svim klubovima da to bude nekako ujednačenije. I izdvojile su se ono, dve ekipe u dnu tabele, Novi Sad i AS Batajnica. Što je negde, ajde da kažemo, stvarno bilo i očekivano. Ali ovo ostalo, mislim da je taj donji deo tabele ujednačen, isto kao i gornji. Jedinstvo, kao i svake sezone, zaista pruža dobre partije. Oni su uvek u svakom ovaj, prvenstvu do sada zaista igrali na potpuno ujednačenom nivou od početka do kraja, dok ostale ekipe u tom gornjem delu tabele igraju sa dosta oscilacija. Ali ono što znam iz prošlih sezona da te oscilacije negde na kraju prestaju. Mislim da će biti baš zanimljiva završnica. Mislim da će biti zanimljiva završnica. Naročito mislim da će kup biti finale jako, jako zanimljivo. Da, evo, mislim da upravo danas, utorak kad pustim ovaj podcast, da će biti odlučeno gde će da se održi finale kupa. I finale kupa je inače i pomereno za 26. februar, tako da to će biti brže nego što očekujemo. Eto, imat ćemo već, da, za mjesec dana borbu za prvi trofej. A gde ti vidiš svoju ekipu Srema? Pa vidim ga negde tu u sredini tabele. Znači, ekipa koja je nova, sa vrlo malo igrača zadržanih od prošle sezone, ekipa koja je željna dokazivanja, ekipa koja se trudi da uvek daje neki svoj maksimum i izuzetno nezgodna ekipa. To je u principu dobro, jer mislim da ekipe i igrači koji možda nisu dobili dovoljno prostora u nekim drugim klubovima ili iz nekih nižih rangova takmičenja dobijaju šansu da igraju u Superligu, mislim da imaju taj jedan motiv više da se dokažu i mislim da je to naš plus ove sezone. Tako da ja se nadam da ćemo i dalje biti za favorite nezgodni, izuzetno nezgodni, a da utakmice sa protivnicima sa kojim možemo da igramo, da ćemo izlaziti kao pobednici. To zaista se iskreno nadam. Do sada smo to radili, čak smo napravili iznenađenje protiv Spartaka ovde. Sad vidjet ćemo za dalje. Ono što je meni jako bitno, da je ova ekipa opet je bila na početku sezone, da moramo da pokušamo da se opet borimo za opstanak, bez obzira što smo svi negde pretpostavljali Novi Sad, Batajnica, ne mogu da dovedu toliko igrača, oni su novi, budžeti nisu kao što su kod ostalih ekipa koji su već godinama superligaši, ali opet postojala bojazan, jer je nova ekipa, prosto nema kontinuiteta, ali definitivno radi ta neka upornost se isplati i taj poseban motiv za dokazivanjem, tako da se ja negde u sredini tabele. Koliko si ti uopšte stizala, mislim da se baviš Sremama i tako da kažem, ajde, mislim, imali ste neke razbore, neki plan, neke smjernice, ali kako je funkcionisalo sve tokom tvog rada ovako? Jeste, pa ja sam mjesec dana u pripremnom periodu bila sa ekipom ovde i Nikola Kapric, koji je vodio ekipu u mom odsustvu, je pomoćni trener moj koji, eto, od prošle sezone smo proveli zajedno i dosta smo pričali. Poznajemo se sada, on zna moj način rada, kako funkcioniše, moje neke razmišljenja, kako bi to trebalo da ispadne, i zaista sam imala poverenja kad me je pitao predsednik da li ja zaista mislim da to može tako. Ja sam zaista bila i ubeđena da to može tako. I eto, drago mi je, zaista nisam pogrešila, napravili su stvarno i Milan Čutović
je kondicioni trener i zaista smo bili i na vezi kad god je trebalo i mislim da su stvarno napravili veliki posao sa ovom ekipom. Prosto kažem, i oni su imali veliku odgovornost, to je pritisak, znači u prvom delu prvenstva da se pokuša da se obezbedi taj neki opstanak i zaista su uspjeli. Ja evo ovim putem zaista čestitam i sve pohvale stručnom štabu na eto, tom radu i pre svega uspehu. Ja gledam. Joj, dobijam jednu ekskluzivu. Miro, malo pre smo spominjali ženu da igrala u Kini. Dobro. I strankinja je i došla je u Srpsku ligu. Možete pretpostaviti o kom klubu je reč. E sad vidjet ćemo da li će doći do potpisivanja ugovora Rile. Sad Rile gori, znači. Igračica koja može da donese titulu i ne mora. Gledao sam neke njene brojke. Miro, sve ti ovo pravim uvod, možda da ti pogodiš o kome je reč. Nije baš blistala u kineskoj ligi, ali je ono igrala kao ozbiljan evropski, odnosno evropski. Ona je Kubanka koja ima azerbejdžanski pasoš i sad te već pomalo navodim, igra korektora i spomenula si je malo pre. U kineskoj ligi igrala je u ekipi sa Dobrijanom Rabadžijevom. I izgleda je večeras gospođa Kleger, je li tako kako se ona preziva, bila na treningu Crvene zvezde. Znači, ovo je ekskluziva i mene malo boli ta vest, opet iz razloga što će, ne znam, Tara Taubner i Adela Helić da greju klupu i da igra Kubanka Kleger. Prošle godine je bila tu Dajana Bošković koja je stvarno došla i donela titulu Zvezdi. E sad vidjet ćemo kako će to biti ako Kleger potpiše za Zvezdu. Pa ajde, prokomentariši ovu vest. Pa to je ono što je svojstveno naše ekipe, naročito u vrhu tabele, da u tom nekom drugom delu, pred završnicu, pokušavaju da nadomeste još kvaliteta za najviše plasmane. Znači, prošle godine rekli smo da je to bila Dajana Bošković i zaista ona je Crvenoj zvezdi donela tu, naročito pred kraj. Ona je imala onaj period kad se aklimatizovala, kad je tek došla, jer zaista nije lako da se prešaltate 7 sati razlike i te sve načine rada i svega. Ali je definitivno donela titulu Zvezdi. Nije ona sama, ali je imala dosta veliku ulogu u tome. Tako da možda pokušavaju i ove sezone Zvezda od samog starta lige je počela da ulaže i da dovodi eto i Raleta kao prvog trenera i zaista zadržati. Eto, oni nisu uspeli Bošu da zadrže, Boša zaista je za našu ligu preozbiljan igrač, ali su opet pokušali da nadomeste sa jako kvalitetnim igračima, opet sa inostranim iskustvom. Ali opet, ono što smo rekli, igraju svi dosta neujednačeno, sa dosta oscilacije i pokušavaju u tom drugom delu prvenstva, kad je najvažnije, da bace sve karte na šampionsku titulu. Vidjet ćemo za ostale ekipe. Možda još neki traže pojačanje, to za sada ne znam. Ovo mi je iznenađenje, nisam razmišljala da bi neko sada doveo takvog nekog igrača, ali eto, očigledno da se spremaju svi za tu završnicu, za drugi deo prvenstva. Ajde još da dodam, Ana Kleger, ozbiljna igrača, igrala finale Lige šampiona sa Albom iz Blaža, igrala u Buđovlani Lođu, ono kad smo mi počeli na sport klubu da prenosimo Poljsku ligu, baš mi ona bila onako zapala za oko, kao jedini stranac u toj ekipi. To ona igrala dobro, nije ni slučajno što se kaže da odeš u Kinu, znači ne možeš da odeš tek tako. Rile, kako ti vidiš? Kažem, ovo su vesti, neću kažem neproverene, ali ne mora da znači da je potpisala ugovor sa Zvezdom, ako je bila na treningu. Možda je na probi. Možda. Kažem ti, Rile, nije smešno, poslednju utakmicu u kineskom prvenstvu dala je 5 poena. Tako da, izvini, možda nije ta forma baš na nekom nivou
ni ne znam, sa aklimatizacijom, ni bez aklimatizacije. Kažem, bit će sigurno teško, ali recimo ona je protiv nas gomilu poena uzimala. Znači, baš za našu ekipu je bila užasno nezgodna. Dobro, dobro. Dobro, meni se ona ne uklapa u Zvezdu ni u kojoj varijanti. Mislim da Zvezda ima apsolutno dva opet preozbiljna korektora za naše uslove. To bi bilo poslednje mesto gde bi tražio pojačanje eventualno, ali dobro. Verovatno postoji neka ideja. I čak mislim da nekim drugim ekipama u ligi koji su opet u vrhu bi više značilo. Moguće, ali zavisi koliki budžet ima i kakvu viziju ima. Znači to svaku unutar sebe, kažem, dok ne odemo u klubove i dok ne pojedemo šaku soli sa ekipama, ne znamo u principu kakve su mogućnosti i kakve su vizije i šta u principu mi možemo da očekujemo od svih. Znači to je onako površno, kad gledamo sa strane, svi imamo onako baš svoje mišljenje, zašto, ko bi prvi igrao, ko bi drugi igrao, ko ovako, ko onako, ali kad se nađete tu i kad ono proživite sa ekipom, onda vam je sve jasnije i onda verovatno imaju neke razloge koje ja zaista ne znam. Pokušavam sad uđem u sve pore za ovo kratko vreme, tako da ajde, i ja čekam informaciju i nadam se da ćete mi javiti. E, aj samo da završim, kad smo spomenuli Zvezdu, bio sam na ovoj utakmici Zvezda Potsdam, na Banjici i odmah mogu da primetim da Zvezda igra puno bolje. Sigurno se tu vidi taj Raletov rad i ta utakmica je bila jedna jako, jako dobra utakmica, nije bilo nešto puno grešaka, igralo se, Nemice su pokazale da su dobre na sledećoj utakmici, jel, kad su napravile senzaciju i dobro Vakif Bank, tako da ok, Zvezda je izgubila u Novari 3-0, nije jedina koja će ove sezone izgubiti u Novari 3-0. Tako da, što se Zvezde tiče, mislim da se, kažem, vidi taj rad Raletove sad. Što kaže Rile, vidjet ćemo da li će se i kako uklopiti, ako potpiše Ana Kleger. A ti sad, Kume, nastavi dalje da nam vodiš emisiju, jer super nam je ovaj podcast. Ja stvarno sam oduševljen. Ti si mene kako nam sve ovo ide? Ne, sad... ali nemamo info, zapravo, mislim, da li su svi u Zvezdi zdravi? Mislim da to nije mala stvar, apropo pojačanja. Pa evo, Tara Taubner ti je dala 18 poena na posljednju utakmici, znači zdrava je. Tako je, ona jeste. Ali evo, mene sad interesuje, Jaglija me inspirisao, aj ti meni reci, koje bi mesto ta Pazova ili Crvena Zvezda zauzeli u Kini sad za novu godinu, na finalnom turniru? Pa možda od tamo, od petog do osmog. Ne bi mogli da uđu u prvih peta? Pa kažemo od petog, eto prvi pet. Pa teško. Znaš šta, kažem ti, drugačiji su sistemi. Potpuno drugačiji sistemi i sad ne znam kako bi se to sve uklopilo. Nisam baš sigurna. Ono, po kvalitetu sigurno da bi, ali po načinu ono funkcionisanja... Po izvedbi misliš da, okej. Okay. Ne, mislio sam prvenstveno u nekom idealnom slučaju u smislu kvaliteta, kao koje bi... Mogli bi, ajde da kažemo, ono, nemam pojma, do šestog mesta, od četvrtog do šestog to neka bude. Ajde, u najboljem slučaju, stvarno. Pa dobro, znači imamo mi još dosta da, da napredujemo. Pa dobro, ljudi, budite realni, bre, ne pobeđujemo mi u Ligi šampiona, možemo pobedimo, bre, nikoga, razumeš, već godinama, ajde, uz dužno poštovanje Vizurbe, koja je u posljednje godine, u stvari pretposlednje, imala 3-3, valjda, odnos pobjeda i poraza. Jako je teško u Ligi šampiona pobediti Potsdam, koji je dobra evropska ekipa, ali ništa vrhunski. Moramo da znamo gde nam je mesto, ljudi. Znači, moramo mene, čvrsto na zemlji. Da, mene u ovom pitanju interesovalo i gde je mesto, na primer, kineske lige u evropskim okvirima. Pa da ti kažem, evo ja što ti reći, ovaj Tianjin sa Vargas je peti u Turskoj, četvrti, ne znam, peti u Italiji, to je ozbiljna ekipa, sa 3-4 kineske reprezentativke, yes. I Vargas, mislim, to je preozbiljna ekipa, znači, i one su definitivno iznad svih. Miro, dugujem ti odgovor,
15. titula, četvrta uzastopna. Valjda su izgubile dve titule u zadnjih 15 godina. Tako nešto ima neki podatak. Ja pričam o ciframa jer nisam bila sigurna da li sam razumela. 14 je bilo i onda sam čula 4, ali vidiš, 14 je bilo ukupno, a ono 4 uzastopne, to jest sada je četvrta uzastopno, to je 15 titula u kratkom periodu. Nisam htela da ne ispadne kao što ovo sad lupeta. Ono, kineski i engleski nije baš za najbolje razumeti. Tako da uvek sve uzimam sa rezervom pa kao proverim i onda ono 100% dajem informacije. Tako da neću da izlećem sa ciframa bez neke provere, ali znam da su ono kakvi. Ne može im niko ništa godinama unazad. Ja mislim da je to ogroman budžet kluba, mislim, Tianjin da mnogo ulaže. Jeste sigurno. Pa mislim i Vargas ne bi došla da je budžet smešan. Ozbiljan igrač. Vargas im je isto, mislim, Vargas je tamo dobro igrala i kad god, mislim, nije bilo u toj ekipi stani pani, nije bilo sad nekih odlučujućih poena, ali malo kad se zagusti šta će da rade, dignu Vargas. Evo pitanje, ajde kad smo se nje dotakli, javnost možda zna, neko zna, neko ne zna, ali postojala opcija i da Vargas igra za Srbiju. Na kraju se odlučila za Tursku. A i tu smo sad imali oprečna neka mišljenja i dok je to bilo u toku, što se kaže pre nekoliko godina, da li nam je takav igrač potreban ili ne, da li stranac u srpskoj reprezentaciji ili ne, ne računajući naše, što se kaže, iz regiona. A i šta mislimo o tome, pitanje za sve ovako? Pa moje mišljenje je da, s obzirom da smo svetski šampioni, uzastopni, da smo u vrhu svetske odbojke u poslednjih, ne znam nija koliko godina, Terza od kad je počeo da radi pa do sada, mislim da za strance zaista nema potrebe. Drugo, dovoditi Vargas, ajde da je na nekoj drugoj poziciji, mada i tu ja ne bi ništa dirala. U Tijanu Bošković mislim da ne bi imala mesta. Tad je neka priča bila za primača, u principu je sad... Moguće, ali šta ako ne može? Misliš, ne može da igra tamo ili na to mesto da igra? Ako ne može prijem da malo naradi, ne znam. Ok, mi smo imali uvek igru da Brankica nema tako dobar prijem, pa druga dva igrača to malo pokrivaju, Brankici smanje tu neku odgovornost u prijemu, ali mislim, možda ne bi mogli dalje tako, ne znam, kažem, ali s obzirom da smo svetski šampioni, da to i dalje funkcioniše, ja ne bi domaćim igračima ne bi zatvarala put u reprezentaciju. Ja gledam. Imam ja tu svoje mišljenje. Kako bi ti rekao, znaš kakav smo mi narod, da pitaš sad na ulici, ne znam, 15 ljudi, 13 bi reklo, ne treba nam, mi smo onako po tom pitanju, ajde da kažem, patriote, mi volimo da je to sve što je srpsko, da je u reprezentaciji Srbije, mislim, srpsko nešto, ko je rođen u Srbiji, ko hoće, mislim, ko ima veze sa zemljom Srbijom, ne mora biti Srbin, može bude Hrvat, može bude druge veroispovesti, nema to, kažem, veze sa srpstvom, nego kažem, ne bi ljudi voleli da vide u ženskoj odbojkaškoj reprezentaciji Vargas. A lično, mislim da bi Vargas došla u srpsku reprezentaciju kao drugi korak. Možda na njenu nesreću, tu je Tijana, na našu sreću naravno. I jedino gde bi mogla Vargas nekada nam pomogne, to je neka Liga nacija, to je neka utakmica u grupi gde bi Tijana trebalo da se odmori. A opet videli smo s druge strane kako je igrala Ana Bjelica Ligu nacija, kako su igrale neke druge devojke na toj poziciji kada je trebalo da se pokrpi. Tako da mi koliko god negde... Znaš kako?
uvek ono tuđe slađe, je li tako? Pa mi mislimo da je to što drugi rade bolje, da su kvalitetnije, a onda, Boga mi, kad izađemo na teren, kad se onako izmerimo, vidimo da su naše Buše, naša Lozo i ne znam, pre toga Tijana Malešević, puno bolje igračice od tih s druge strane mreže i da mi to možda više i podcenjujemo. Tako da mislim da nama ne trebaju igračice sa strane i da mi ovo što imamo treba da, što se kaže, gajimo i mi da pratimo kroz ove podcaste i da podržavamo te devojke i to će njima biti dovoljno, a dok imamo Miru i ovako dobre trenere, ja ne sumnjam da će iz godine u godinu reprezentacija dobijati nove, dobre, mlade igračice i naravno željne rade. Eto. Rile, izvolim. Ja ne smijem da se uključim u priču, ja sam Ajde, treba nam neko ko je za strane igračice i igrače u reprezentaciji. Ne pričam o tome, ne, apsolutno ne. Sećam se te priče za Vargas, to je bilo, pa ima sad to koliko, Jaglija ima 4-5 godina, na primjer, tako nešto. Da je bila priča, čak neki pokušaja da se onaj kroz Fenerbahče gura na primača, tralala. Mislim, sećamo se te priče koja je u jednom trenutku bila aktuelna, ali eto, mislim, i ona se pokazalo se da ni u tom Feneru nije igrala na tom primaču kao ne znam šta, da stajala je kao četvrti i tako dalje, ali nije to bilo neko rešenje. Što se tiče toga, ja jesam apsolutno za domaće igrače i lepo je neko Jaglija, otkrio je Santarelli ove sezone, ajde, bukvalno je otkrio tu Saru Lozo, eto, negde je bila zapostavljena godinama. Otkrila je, sad ja uvek imam ovu neku drugu stranu i ajde, vas dvojica znate o čemu se radi, ali evo, ako nam ne trebaju strane igračice, ja moram da postavim pitanje, jel nam trebao strani selektor? Bez obzira na uspjeh, izvinjavam se, samo da postavim pitanje. Pa dobro, malo zbog imidža, čovjek. Samo, dobro, onda prihvatim. Ne, pazi, to je, malo je problematično o tome pričati post festum, pričali smo i mi kad je čovjek osvojio svjetsko prvenstvo, onda nam je trebao, mislim, ali ne, sad ovako okay. Suštinski, to je druga stvar. A evo, možemo da pričamo sad, ajde, to sam i hteo da ostavimo za ovaj posljednji deo. Mira je bila, jel tako, i pridruženi član stručnog štaba ženske seniorske reprezentacije, sarađivala je sa Santarellijem. A evo, sad smo dobili i novog Italijana Gvidetija, tako da evo, možemo da uđemo i u tu priču da li nam je ponovo trebao strani trener, odnosno bio potreban. Ali evo, ajde čujemo Mirino mišljenje, ajde naravno ne u tom smislu, ali ajde nam reci malo iskustva sa Santarellijem, pa onda i neko tvoje viđenje Gvidetija na čelu reprezentacije. Pa dobro, definitivno je Santarelli uneo neku, ajde da kažemo, svežinu. Terza je zaista postavio temelje i o tome nema priče. 20 godina biti upravnik zgrade je previše, a ne tako jedan odgovoran i naporan posao. Znači, onaj ko nije sve vreme u tom poslu, znači bez nekih pauza, klub, reprezentacija, to je konstantan pritisak i tako funkcionisati 20 godina i usput, naravno uvek se nađu i uvek se dešavaju neki manji ili veći problemi sa igračima, jer smo mi živa biće i svi mi imamo i neku svoju sujetu i neki svoj ego i rešavati takve situacije, osporavati pa hvaliti, pa osporavati pa hvaliti, a rezultati su sve vreme dolazili, zaista nije bilo lako. I Terza je to stvarno majstorski vodio, to znači kogod kaže drugačije, mislim da ne treba da priča. Kad se desilo to što se desilo, znači Terza i njegovo ili povlačenje ili šta već, znači posle 20 godina zaista dolazi do emotivnog pražnjenja i do umora, da vi ne možete prosto da funkcionišete više kako treba, svaki čovjek traži neku promenu, sad da li je to Terzina priča ili ne, ja ne ulazim u to, ali definitivno je Terza postavio te neke temelje i od njega je sve krenuo.
ali moram da napomenem da znači Terza kad je došao nije bila vrhunska reprezentacija. On je gradio i neko je imao poverenje u njega i puštao ga je da on uvodi sistem onako kako je smatrao da treba. Znači nije postojalo pitanje, e ovo je neuspeh, sad ti nisi uspeo, sad ti više nisi tu, sad ćemo mi nekome, znači ako se u nekog imalo poverenja, imalo se u Terzu i zaista je čovek pušten da ima kontinuitet u radu i da pravi i da selektuje igrače za reprezentaciju onako kako je on mislio da treba. I došao je do uspeha i mislim, to je neosporno. Santarelli je uveo tu neku svežinu. Verovatno je došlo do zasićenja svega. Neke igrače je vratio, neke je ponovo dozvao, ne znam, raspitivao se. Razgovarao je sa trenerima iz svih mlađih selekcija, koga tu sve ima i naravno da je morao da se napravi neki uži krug, pošto da smo rekli sve, onda bi od kadetske reprezentacije do seniorske bilo mnogo igrača. Prosto mislim da je nekako uspeo na taj svoju neku energiju da izvuče iz nekih igrača, da ponovo ukaže na poverenje igračima i da da na važnosti nekim igračima i mislim da je to onako dosta uspešno radio i dosta pametno, zaista. Znači, igračice željne uspeha, željne dokazivanja, ukazala se šansa na svetskom prvenstvu. Da ne zaboravimo da je i Jelena Blagojević u stručnom štabu bila, naravno nije mogla da bude na svetskom prvenstvu, ali je imala obaveze sa klubom, ali je u mnogome pomogla, jer ona je sa tom reprezentacijom disala poslednjih ne znam nija koliko godina i zna ih u dušu i sigurno su njeni saveti i njena iskustva sa načinom funkcionisanja, razmišljanja igračice i svega u mnogome pomogli Santareliju, koji je uvek pitao za neka mišljenja i mislim da je tu napravio veliki pomak. E sad, šta se umeđu vremenu desilo i taj poziv Turske federacije i ne znam, dogovor sa Savezom da on više ne bude tu i to, nećemo da ulazimo u to. To su naravno neke stvari gde možda Savez nije hteo da staje na put Santareliju, koji je možda, ne znam iz kojih razloga, ne verujem da iz nekih lukrativnih nekih razloga. Razloga otišao, jer je ovde sa vrha otišao. Znači, apsolutno je sa vrha, dalje nema. Otišao u ekipu, moguće zbog nekih financija, nebitno. A sa druge strane, došao je Gvidetti, koga u Terzu zaista ja kao trener najviše poštujem. Imala sam priliku da ga pratim i kad je počinjao svoje reprezentativne karijere, dok je vodio bugarsku reprezentaciju. Imala sam priliku da budem mesec dana u Sofiji dok je radio sa Bugarkama i zaista on ima na specifičan način rada i način komunikacije i odnosa sa igračicama i jedan je od najuspešnijih trenera na svetu. Tako da ako govorimo o kvalitetu i o uspehu, mislim da je Gvidetti zaista trener za koga bi se mnogi savezi opredelili. Uz dužno poštovanje svih naših trenera, dovođenje recimo Santarelija po meni, svi smo mi bili pa kako stranac, pa gde stranac, ali moje razmišljenje, posle Terze, domaći trener, mislim da ne bi izdržao pritisak svih kritika i očekivanja javnosti. To je moje mišljenje. Stranac, on se ne uključuje u to, šta njega briga, šta forumi pišu ili ne znam nije šta, ali mislim da naši ljudi, znači posle jednog takvog selektora kao što je Terzić, da je bilo koji drugi došao, mislim da bi imao ogroman pritisak. Da je posle Santarelija došao domaći, mislim da bi bilo lakše zapodneti, ali posle Terze domaći trener, mislim da
bi imao zaista, zaista težak zadatak da ishendluje sve. Ima smisla. Jaglija, samo se smeje. Pa, mislim, verujem. A sad ajde, malo pre sam baš razmišljao dok Mira priča. A šta ako u ovoj 2023. na primjer ne osvojimo medalju ni u Ligi nacija, ni na Evropskom prvenstvu? Šta onda će biti najgorije videti? Jel? Imamo siguran plasman olimpijske igre sa damama, dakle ne moraju čak ni da se kvalifikuju na ovom turniru, one su prve na svetskoj rang listi. Jedini cilj po meni sad ove generacije je olimpijsko zlato u Parizu. I mislim da će ih videti razmišljati na taj način, iako sam čuo da će sve učiniti da mi Ligu nacija igramo već u najjačem sastavu. Iz iskustva kako je vodio Turkinje, moramo da znamo da su Turkinje, Rile to dobro zna, naradio se milion utakmica turske ženske reprezentacije, nikad nisu igrale sa nekom B reprezentacijom. Na kraju krajeva možda ubaci drugu postavu, ali da tu nisu u sastavu Jeda, Jebrar i Zehra i ostale, jedna može da probaš i jedan turnir, ali dva nikako. Tako da, nadam se da će neko, posle nekog dobrog razgovora sa Đovanijem, da ga ipak nagovori, da pošto očigledno Tijani prija ovakav sistem i videli smo kako je odigrala Tijana svetsko prvenstvo, mislim da ne znam koja reprezentacija da nam je stala nasuprot mreže, da onakvu Tijanu i onakvu Srbiju sa Tijanom ne može niko da dobije u onom trenutku. To smo videli na svjetskom prvenstvu. Tako da verujem da ćemo malo sa Gvidetijem vrlo brzo pronaći, mislim, na igračice, na savez, na ljude iz saveza, da će se vrlo brzo pronaći jedan zajednički jezik, jer je nama objektivno ove godine, po meni, cilj da u Ligi nacija opet promovišemo neke nove Sare Lozo i mislim da je to idealna prilika, jer mi ne možemo puno, što se kaže, da padnemo sa one prve pozicije na svetskoj rang listi bez obzira. Iako opet ne možemo ni da gubimo, videli smo prošle godine i bez Tijane treće mesto, dakle ne možemo puno nešto ni da izgubimo utakmica, osim možda od ovih 4-5 najboljih reprezentacija. Tako da, eto, ako se pronađe zajednički, ja verujem da hoće, da će Gvidetti doprineti, verujem, ponovo nekom razvoju naših novih mladih igračica, a čuo sam od potpredsjednika Saveza Jelene Nikolić da je čovjek odmah naredio da mu se pošalju sva imena i prezimena srpskih igračica ili igračica iz Srbije, da budem precizniji, u inostranstvu, da ne bi on mešao igračice iz Hrvatske, igračice iz Bosne i Hercegovine, tako da zna čovjek ko je iz Srbije, pa šta da gleda, šta da prati. Osjećam tu njegovu ogromnu energiju. Na kraju krajeva čoveku možda još jedino u karijeri nedostaje reprezentativno zlato. Tako da mislim da smo izabrali opet pravog, da je u svom tom nekom karuselu, jel, kako sam ga ja negde nazvao, trenerskom, opet da smo bolje prošli. Dobro smo prošli. Ono što je važno je sad, kažem i oko te i Lige nacije, mi ne znamo pozadinu Turskog saveza, njihovih očekivanja. Turska je reprezentacija koja je uvek tu negde i na kraju ništa. Znači, u odnosu na njihov kvalitet, ja imam utisak da su oni uvek jurili medalju na takmičenju nekom. Za njih je Liga nacija isto jedno veoma važno takmičenje da im svaka medalja znači. Tako da mislim da su više jurili uspeh da ima generacijski turska selekcija neku medalju nego bilo šta drugo. Ne znam, domaćini su bili u Turskoj i verovatno je bila obaveza da igraju u punom sastavu, iako to na kraju nije dovelo do rezultata, da ne zaboravimo da su i oni završili sezone tek i odmah se priključili. To je uvek teško. Znači, mentalno igrač ne može da bude fokusiran na što treba. Kažem, ne znamo pozadinu priče sa Savezom, da li je to očekivano, da li je to ono na čemu su oni insistirali i to. Ono što znam da Gvidetti zaista ima pregršt informacija o svim mogućim igračima, da obožava da radi sa mladim igračima i da će sigurno uneti opet dosta te energije na neki njegov specifičan način, tako da ja se nadam da će
lepo da se uklopi i da će i onda napravi opet neki rezultat. Rile? Izloži nam ovde svoju zabrinutost. Što se tiče Gvidetija, tu je malo stvari koje se, mislim, koje nisu poznate, jeli, apsolutno znamo da je čovjek maksimalno posvećen, da je fanatik u svakom slučaju, ajde, to znamo i od našeg prijatelja Vlade Medenice, koji sa njim, ajde kažem, ima vrlo, vrlo dobar odnos već godinama unazad, tako da znam iz prve ruke kako sve funkcioniše kod njega, ali hajde vidjet ćemo, mislim, ta Liga nacija će svakako biti neki prvi filter, pa ćemo da vidimo gde smo sa novim selektorom, odnosno da li će biti nekih promjena. Očekujem da bi moglo da se pojavi neko novo lice. Ajde da zaokružimo sad, evo skoro smo sat i po, boga mi, tako da Amiri se vjerojatno spava zbog ovog jet laga. Razbudili, gotovo. Gotovo sad, možemo. Ceo dan. Sad je u kineskom počinju, igra sa Lajkovcem za 2 sata, sad će ona da gleda. Završio. Ali apropo ove sad priče, ajde da zaokružimo ovo sa, evo tu, to je pitanje i za Rileta i za Jagliju. Pošto mi, ajde kao svetski šampioni, odnosno svetske šampionke, mi pričamo uvek da mi imamo odlične igračice, jel tako? I ekipu sa Tijanom Bošković bi mogao da trenira bilo ko. Često se kaže. Koliku razliku zapravo tu onda bi napravio neki stranac u odnosu na našeg, neki Santarelli u odnosu na Gvidetija ili obratno, i tako dalje. To nije za mene, rekao si za njih dvoje, hvala. Pa da, tebi sam dao popust ovde. A nije, spomenuo sam ti malo pre, kume, mislim da je jako bitan taj odnos sa igračem. I sad, ajde da poređamo mi ko je najvažniji u reprezentaciji Srbije. Zna to svaki selektor, kad kažem ko je najvažniji. Znaš onu priču, svi su mi bitni, svi su mi dobri, svi su mi sjajni. A ima da se zna, majstore, ko je broj 1, ko je broj 2, ko je broj 3, znači zna se. I onda se priča sa Tijanom, šta ti misliš, šta ti očekuješ, kako. I mislim da je Santarelli to odradio sjajno. I Terza je godinama unazad vagao, te hajde sad malo ovde, te nemoj igrat ovo, hajde igraj ono, ali dođi mi na pripreme, znaš, da li će Maja da dođe sad 3 meseca pred početak, pa malo da krene da radi, ili će da se pojavi mesec dana pre, gde Terza zna, poznavajući Maju, da li možda se pripremi ili ne možda se pripremi za neko takmičenje. Znači, Santarelli je za vrlo kratko vreme sjajnu komunikaciju uspostavio sa igračicama i očigledno, posle dobrih saveta ljudi iz stručnog štaba koji su, da kažem, ostali u stručnom štabu, pre svih Vanje Bankovića, naravno, shvatio je kome koliko treba vremena da se pripremi i da bude na nekom optimalnom nivou kad bude najpotrebnije. Znali smo šta je najpotrebnije, svetsko prvenstvo i tako dalje. Tako da, s te strane je vrlo bitna ta komunikacija. Ne kažem da domaći trener, bilo koji sada iz naše super lige, ne bi uspeo da uspostavi komunikaciju sa našim igračicama, ali nisam siguran kakva bi reakcija bila naših igračica posle razgovora sa trenerima iz naše lige ili našim novim selektorom domaćim, posle Zorana Terzića. Upravo ovo što je rekla Mira, jako je teško doći na mesto Zorana Terzića, preuzeti, da kažemo, sve te stvari u svoje ruke. Znači, nije tu samo izaći na teren i ajde, danas treniramo to, podelite se 6-6, igramo, ubacujemo loptu, ne znam, obraćamo pažnju na ovo. Milion stvari pre ima. Što se tiče Santarelija, on je stvarno to sjajno odradio. Imao je malo iskustva te reprezentativne odbojke sa Hrvaticama, ali očigledno da je njegov rad sa sjajnim igračicama koje ima u Koneljanu mu puno toga značio da povede i reprezentaciju Srbije. Tamo si imao i Gonu, valjalo je i nju kontrolisati, trebalo je i sa njom
te malo da je pusti, te malo daj da pojača trening, te drž ne daj da bude najbolja kad je najpotrebnije. Isto tako je čovjek učinio očigledno i u reprezentaciji Srbije. Neke igračice, što kaže Rile, koje nisu, da kažemo, ni postojale na mapi, izbile su u prvi plan, njima je pružio ogromno povjerenje. Tako da, eto, on je to sjajno odradio. Ne kažem da ne bi neki naš selektor, ali je veliko pitanje kakav bi bio feedback. E sad ali... neko će reći, pa dobro, ajde da probamo. Pa dobro, evo, nismo probali ovog puta, nećemo ni u narednom nekom ciklusu, pa vidjet ćemo kad bi Deti završi da vidimo. Mira je možda sljedeća na klupi s reprezentacije Srbije. Do tada Mira isto postavi svoje neke standarde trenerske, osvoji titule, napravi rezultate. Pa ćemo da glasamo za Miru. Mira, znači, može sa ovim novim generacijama da krene u jedan ozbiljan rad, da ona bude njima pravi autoritet. Eto, to je neka priča moja. Tako da, ne znamo, je li imaš još pod pitanje neko? Ovaj podcast kandiduje zvanično Miru. To, to, to da svima bude jasno. Ja sam domaćin ovdje. Pa naravno, mi smo u prvom štabu. Ispred, ispred naše ove male grupe ti si kandidat. Ali upravo to što si ti rekao, znači kad je on imao tako skromnu jednu ekipu kao Hrvatsku, nije uradio ništa. To onda ide više u prilog toj teoriji. Ok, kad imam Korneljano sa super igračicama, kad imam Srbiju sa super igračicama, ja ću da osvojim. Kad imam skromnu treba, ekipu, neću da radim ništa. Treba znati s njima. Treba znati s njima. Ok, mi smo to je bili, druga izvini, stvar. Mi smo bili na dva poena da izgubimo od Poljske ili na poen. Znači, opet nešto malo, trte, mrte, vamo, tamo, pa smo dobili tu najtežu utakmicu. I jednu smo samo tešku utakmicu imali. Sve vreme je to delovalo kao pesma. Znači, mi smo igrali, kogod uđe u teren, napravi nešto korisno. Znači, on je izvukao maksimum maksimuma od svake igračice koja je ušla na minut. Pa on je izvukao maksimum zapravo od igračica koje su podrška. Mislim, jer svi znamo šta očekujemo od Tijane Bošković, i ovaj i od, ne znam, Drče i tako dalje, ali to upravo što ste rekli, izmislio je Saru, mislim nije izmislio, ali je nekako vratio u život taj reprezentativni i tako dalje. Ovaj, zapravo to je taj verovatno jezičak na, na vagi koji je potreban da ti ne osvojiš samo medalju, već da budeš svjetski šampion. Znači da te neke, ajde kažemo, sporedne uloge uspeš da ovaj, ishendluješ, što bi se reklo. Ja ne bi poredila nikada da je Santarelli radio sa Hrvatskom i da ništa nije uradio i da je radio sa Srbijom. To je, mislim, to su potpuno dva različita nivoa, dva različita kvaliteta. Znači, ne možete vi napraviti ne znam ja koji uspeh sa hrvatskom reprezentacijom jer nema još uvek taj kvalitet. Srbija ima kvalitet i Srbija ima kontinuitet. Znači, i za Srbiju nije, uopšte nije sve jedno ko je trener. Što kažu, bitno je samo da ne kvariš. Da, ali taj neko treba da zna da ne kvari. Znači, ne može samo da se sedi. Mora da se, bar što se kaže, ta komunikacija uspostavi. Da znaš kako da se postaviš, šta od koga očekuješ i na koji način možeš malo da ga isprovociraš da ti on da više. Ali to se radi sa vrhunskim igračima. Sa igračima koji nisu na vrhunskom nivou, mora potpuno drugačiji pristup. Ne može isti pristup, zato nije uopšte sve jedno ko vodi koju ekipu. I ne mora da znači, vrhunski trener može da uzme neku prosječnu ekipu, ali ne znači da će od nje da napravi vrhunsku. Ne znači da će da napravi neki veliki pomak, jer koji su limiti ekipe, koje su mogućnosti ekipe. Sve to negde ima svoje zašto. Ja se sjećam, ono, ajde da sad pričamo o fudbalu, recimo. Crvena Zvezda kad je osvojila Ligu šampiona. Ej, tu bi mogao svaki trener. Ne bi mogao svaki trener. Ljubko je znao kako on postavi, šta da kome kaže, da li ovoga da pusti ili da ne pusti. Znači, možda trener, to se kaže, pokvari. Ali mi volimo da se bavimo šta bi bilo kad bi bilo. Ne, ovo je sad i ovo je sad dobro i svaka čast i idemo dalje. Ja ću samo da se nadovežem sekundicu na kraju Jagline priče. Mislim da je tu rekao glavnu stvar, u stvari da je to bilo pitanje autoriteta. Sa te strane mogu da opravdam tu činjenicu što se dogodila na kraju. Ipak mislim onako, ajde, što bi rekli narodski, mislim da bi nekog
našeg trenera koji nije Zoran Terzić, ono, devojke pojele pod navodnicima. Ovo, i mislim da se tu Santarelli uklopio. Ok, sad imam kontra pitanje za vas dvoje. Znate dobro, eto, i ovaj, vas dvoje, jel da, tu snagu ovaj, snažne turske reprezentacije. Da li mislite da, da će Santarelli da napravi s njima neki, ne znam kakav uspjeh? Pa dobro, znaš kako, sa Vargas koja će... Neće, ali... Vargas igra od ove godine, čisto da znaš. Znači, to sam dobio... Da će Vargas da igra, tu će biti prilično gusto između Vargas i ove... Ebrar. Ebrar, jest. Da, da, bit će tu, bit će tu, ovaj... Giovanni je hteo Karakurt da prebaci na, na, na mesto primače i mislim da nam je tada pomogao on u Turskoj. Ovaj, da, da pobedimo, osvojimo. Tako da nije to, nije to baš tako lako ono što smo pričali. Pa dobro, malo da vežba na primaču, to ne radi se to baš ono, preko noći, treba tu vremena. Tako da mislim da Santarelliju tamo neće uopšte biti lako da postavi Vargas, Karakurt, ko će šta, koliko, biće, biće, biće teško. Pa će li uraditi nešto? Me izvini, kume, mi moramo da znamo da je Santarelli otišao zbog para u Tursku. Nije on otišao što, što misli da je Turska bolja reprezentacija od Srbije i kraj priče. Mislim, tu tačka, nema dalje rasprave. Ali šta znam, što ne bi moglo? Osvojit će opet možda neku medalju, evo, evropsko ove godine. Može opet Turska da bude među tri. Ovaj, opet nema Rusije, verovatno. Tu se odmah otvara to jedno treće mesto ili četvrto. Ajde, neko polufinale. To će opet za njih da bude uspeh. Oni će verovatno da sanjaju i večito da razmišljaju o nekom zlatu, ali teško će u Evropi pored Srbije i Italije, teško će opet na svetskom okviru pored svih ostalih Amerikanki, Brazilki, Kineskinja. Tako da ovaj možda još neka medalja za Tursku. I relativno su rile mlada reprezentacija. Koliko god mi već znamo dugo i Zehru i ne znam, Kande, eto, Eda je jedina tu starija iskusna igračica. Ove ostale su, mogu još da igraju bar 4-5 godina. Ovaj, sad Dizač mi uvek kudimo, ali ona žena osvoji prvak Evrope i prvak sveta i drži ne daj sve moguće titule, tako da ne smemo ni da je osporimo. Jel? Znači, Jansu je veoma, veoma dobar dizač. Sve je moguće. Je, no, izvini, nju je Vakif potpisao do 2026. A eto, znači, sigurno... Pa da, ja će Santarelli vratiti nas. Ajde, vidjet ću. Nije možda nešto zbog imena i to, ali, ali mislim da mu ne može nešto puno pomoći. Ajde, kako igra. Ovaj, u svakom slučaju, Turska će ti biti opet treća, četvrta i to je to. Ovaj, ako baš osvoje neko zlato, onda je Santarelli čudotvorac. Tako je. Pa da. Otac makar je. Izgubio ti se video. E, sad se vrati. Battery low. Daj, kraj, sviraj kraj. Znači, gotovo, sviramo. Izgleda battery low, tek je sad kraj. Ništa, ajde, ove sezone ćemo onda videti Santarellija sa Turskom, Gvidetija sa Srbijom i moćemo da upoređujemo. Pa će, eto, to će nam i dati neke od odgovora na ova pitanja o kojima smo teoretisali. Ajde, evo, gotovo, za kraj, sviramo kraj, imamo umjesto, naravno, ovog posljednjeg pitanja, pošto je Mira isto domaćin, evo, Miro, pitaj ti nas nešto, šta ti nije jasno, pošto si se vratila u Srbiju, ti kao domaćin možeš ovdje da odabereš neko pitanje i da postaviš i neko od nas će da odgovori za kraj. Poveli praznike, mi nismo uopšte imali predstavu o praznicima. Nismo ni. Prvi put u životu mi se desilo da, kao, praznik, okej, okay, šta praznik? Znači, ništa, ništa, ništa. Oni priznaju samo ono kinesku novu godinu koja je bila sad ono 21. na 22. januar. Znači, nikakvog osjećaja da je neki praznik. Božić, mi smo se samo okupili, dogovorili zajedno da idemo na doručak. Ja imala neko vino crveno, popijemo čašu vina, pojedemo leblebije i to je to. Nikakav osjećaj u praznicima i nikad mi nije falila, naročito nova godina ono, u Srbiji, sad mi je falilo
Sad bi sve dala za novu godinu. Tako, kako ste se vi proveli? Srećna nova godina, božićni praznici i sve ono što sam propustila, tako da... Slušaj, evo, hvala ti takođe, ali ništa nisi propustila i znači u Kini si se osjećala kao u Srbiji kod kuće, pošto ni mi ovde nikakav osjećaj ove godine o praznicima nismo imali, kao da ih nije ni bilo. I to smo baš ovaj pričali, da li je to samo utisak, da li je to kako čovek stari ili ne, ali stvarno i mlađe generacije ovaj potvrđuju da ove godine je baš bilo posebno ovaj neinteresantno i nikakav utisak. Verovatno zbog cele ove i krize i situacije i kasnog nekog kićenja ovaj grada i tog nekog ovaj te neke atmosfere novogodišnje, ali eto stvarno eto na silu, evo ovde se vidi ova jelka, na silu sam je okitio i držim je i dalje. Ovaj, nadajući se da će probuditi taj praznični duh, ali džabe. Ništa. Da organizujemo ponovo, to je jedino rešenje. Samo ću ti imali reći smo da i srpsku... bili smo na koktelu Saveza, jeli, sad apropo situacije nove godine, jer nismo dan, dva, tri, pet, koliko pre toga snimali ništa ovako. Jagli je rekao, što se mene tiče, u 23.50 možemo da se uključimo da radimo. Tako da, eto, toliko o nove godine. Da, i to je bilo u optice, novogodišnji podcast. Jeste, live. Sad mi je mnogo lakše. Eče, samo si propustila rafalnu paljbu, bilo je kao u Bejrutu, znači, kunem ti se, znači, pucalo se kao da ne znam kada je zadnja nova godina u životu svima, a ovu srpsku novu godinu, sam bio u Sarajevu i onda ovaj sin je bio na ovom turniru čuvenom koji je sad proslavio se po ovoj stvarno jednoj ružnoj situaciji koja se dogodila, ali sam ja shvatio taj petak da je srpska nova godina i da sam ja u Sarajevu i da bi možda bilo bolje da ipak večeram u onom srpskom delu Sarajeva, ko zna, rekao, neko će spomene srpska nova godina u društvu, rekao, ajde idem ja tamo, ovaj, i onda smo bili na nekom, čak mi je bilo i dobro, bio je neki koncert u centru, ja ga zovem istočnog Sarajeva, u stvari nekadašnje Lukavice, ovaj, i bili smo tamo s nekim, sam društvom bio odavde iz Beograda, roditelji od te dece, i čak nam je bilo i okej. Okay. I nije se nešto puno pucalo, mada sam ja očekivao sad baš da će oni neku rafalnu paljbu, ali za razliku od Beograda to nema nigde. Znači, u Beogradu klasičan Beirut, znači, ja mislim da je ispaljeno, ne znam koliko, petardi, neki bombi, topovskih udara, čuda, znači, to je bilo sudnji dan. Eto, tako ali da više, više za srpsku novu godinu nego za ovu regularnu, što bi se rekao. Ja ću samo zvaću vas jednom za tu pravoslavnu ili srpsku, kako hoćete, ovaj, kod mene u veternik da vidite kako je. Ništa više. Jel se bacaju bombe? Pa da. Sve se bacao. Ne. Idemo mi u novu godinu. Ajde, Miro, srećno ti ovaj u vojvođanskom derbiju. Hvala puno. I ajde, nastavi ovako dobro. Ajde. Nemamo šta da ti dodam. Hvala. Osim da te zovem opet uskoro i vidimo se, to je to. Nema šta da me zovete, ja sam domaćin, ja ću zvati vas. Da. Ne, sad je naš četvoro plus gost. Tako, plus gost. Menjaš priču. Nije... Ne, nego ne znam samo, znaš, ko nam je gost, da li ti je to apropo tvog treniranja u Sremu, pa ako bude neki rival ili ono, ne znam da li je... Nema. Da li je okej da se komentariše i tako, mislim. Komunikacija na vrhunskom nivou, tako da nemam problem. Onda ovaj, sledeće nedelje u isto vreme. Može. Ja ću pokušati na kompjuteru da napravim sve što treba. Napravit ćemo da izgleda kao da si bila na kompjuteru. Hvala ti puno. Eto, to je najmanje što možemo da učinimo. Vidimo se. Ljudi, hvala vam puno, ajde. Hvala tebi. Ćao, ćao. Ćao, ćao.